Nad jezerom jednim, u šumama hrasta, davno monah je tražio spasa. Uvek u teškim poslovima, u molitvi, trudu i postovima. Već je lopatom smireno taj starac grob sebi rio. Samo je o smrtnom času svom mislio i svece molio. Jednoga leta kada je bio u kolibi svojoj oronuloj, pustinjak se Bogu molio. Tamnije beše u šumi hrastovoj. Oblak se magle nad vodom dimio i crven mesec iza oblaka tiho je po nebu klizio. Nad vodom se zaustavi pogled monaha. Gleda onuda monah uplašeni. Ne razume sebe samoga i vidi, talas odjednom se zapeni i primiri se časa istoka. I tad, laka ko noćna sena, ko rani sneg na bregu bela, izašla je sasvim naga žena i ćutke na obalu sela. Gleda staroga monaha i češlja kosu pokvašenu. Sveti monah drhti od straha i gleda lepotu njenu. Ona njega rukom mami, uz to hitro glavom klima i ko zvezda padalica u tami nestaje za snenim talasima. Omađijan njenom čudnom senom, cele noći ne pade u san. Misli dođoše starcu namrštenom i on se ne moljaše celi dan. Opet tama pada na šumu hrastova, a mesec kroz oblake šeta i gleda. Devojka nad vodom sedi iznova, tako čarobna i tako bleda. Gleda onuda i glavom klima, na usnama nemim poljubac joj cveta. Igra i pleše s talasima, smeje se i plače poput deteta. Jauče tiho i zove monaha. K meni, monaše, monaše, u prozirne vale tone bez daha. U tišini njene reči tad nestaše. Asketa strasnije treće noći, kraj začaranih obala čekao čas kad ona će doći, a sena je na hrastove pala. Kada zora se izborila s tamom, niko ne nađe monaha nestala i dugu sedu bradu su samo deca u vodi prepoznala.